Možda spava Vladislav Petković Dis. Zaboravio sam jutros jednu pesmu ja. Pesmu jednu u snu što sam svu noć slušao. Da je čujem uzalud sam danas kušao. Kao da je pesma bila sreće moje sva. Zaboravio sam jutros pesmu jednu ja. U snu svome nisam znao zabuđenja moći. I da zemlje treba sunce, jutra i zore. Da u danu gube zvezde i bele odore. Bledi mesec da se kreće u vrlu noć. U snu svome nisam znao zabuđenja moći. Ja sad jedva mogu znati da ima doh san. U njemu oči neke nebo nečije. Neko lice, ne znam kako možda tečije. Staru pesmu, stare sveste, neki stari dan. Ja sad jedva mogu znati da ima doh san. Ne sjećam se ničeg više ni očim tih. Kao da sam mi ceo bio pene ili te oči da su moja duša van mene. Ni arije, ni sveg drugo što ja noćasnih. Ne sjećam se više ni očiju tih. Ali slutim, a sluti još jedino znam. Ja sam slutim za te oči da su baš one što me čuno po životu vode i gone. U snu dođu da me vide šta li radim sam. Ali slutim, a slutiti još jedino znam, da me više dođu oči, ja vidim tad i te oči, i tu ljubav, i taj put sreće, njene oči, njeno lice, njeno proleće. U snu vidim, ali ne znam, što ne vidim sad, da me vide, dođu oči, ja vidim tad. Njenu glavu, skrun, kose i u kosi cvet, i njen pogled što me gleda kao iz ceća. Što me gleda, što mi kaže da me osjeća, što mi brižno pruža odmor i nežnost i svet, njenu glavu skrunom kose i u kosi cvet. Ja sad nemam svoju dragu i njen ne znam glas, ne znam mesto na kom živi ili počiva, ne znam zašto nju i san i java pokriva, možda spava i grob dužno nego joj stas. Ja sad nemam svoju dragu i njen ne znam glas. Možda spava za očima izvan svakog zla, izvan stvari, iluzija, izvan života. I s njom spava neviđana njena ljepota. Možda živi i doći će posle ovog sna. Možda spava sa očima izvan svakog.